Dobrodošli u drugu epizodu Minecraft TV-a. Ja sam Marko, moj YouTube kanal zove Marko Petrović, s nama je Fireboy01. Njegov YouTube kanal se zove... Skullful 99 vek. Ako nekoga. I ovo je... da. I ovo je druga epizoda Minecraft PvP-a. Meni je treća. Da tebi je treća. I mi ćemo danas izbaciti još koje epizode. I nadam se da će vas vidjeti. Znači, možda, uživajte! Svašta. Vini igre, znači, burazovi. Da, ali ja radim mani hop. Okay. Jo, pade ja z mani hop. Ovo padnem sa dve kocke, potrošim jedno srce. Riba. A siđem s mendevina, sve lepo, ono, potrošim pola health. Šta radiš ti? Pogledaj što piše u četru. Kiki, nemoj da. Nećemo psujemo našim videosnimcima. To je naš novi tavrlo. Ajde, jel može? Može, ne. Ajde. Možemo na engleskom da psujemo, pola njih ne ne, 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 ne! I to je 1-0 za maki broj 1! Kako je moj pol? 1 je po svi mislim. Pravi samo 1 da imam pol, ja može? 10. Ajde. Nisi mene pogodio. Ne, idem ti. Aha. Ti si mene redko, teško, 6 puta sam dodatio. Sad ću dobiš. Gledaj ovo, brate, lepo siđem, ovo, ba! Gde smo stvari? Gde smo stvari? Gde smo stvari, bolet? A drugi, ja ću probam zbog snimanja drugu rezoluciju da uzmem, zato što je, ne znam kako je, znači ja sam pogledao moj video s njima. Ne, ne, nego tu rezoluciju je 720x608, 6... To gdje se obuče. Sad mi je ta, nešto je probao, nešto piše kao... Dijakon. Ne, ali je rezolucija snimanja. Aha! Koje su te zvratno 720? Da sam se pogledio. Aha. Ajde, je rezolucija 720, tako nešto. A? Da, ljudi, koji je rezultat? 2-0? Idemo do 10. Izvinite što smo malo sada učutali svi, idemo do 5, pa ćemo drugo snimati da bude malo duže. Ljudi, znači ako vam se ovo sviđa, znam da nemamo ja i Kiki još puno subscribe, znači ako nas neko subscribe, molim vas pokažiti drugim radima da se i oni zabavljaju s vama, naravno, samo ako vam se sviđa, ako vam se sviđa. Sada ćemo postati popularni, to su srpe. Ali dobro, to će možda postati. Evo, je može. 3, 2, 1, go. Čekaj, bre! Krećem sad. A, kreć. Ovo kad se zdao da ću sad skrijeti. A, ovo! Tu se sad brani. Neko se brani. Mi se ti držiš sor. Držiš me? I da. Udate. Ovo sam dobro. I to! Vidim, brate. Ja, brate, rekordim cijel.
čekaj, sad jedno tvoje pravo. I da ljudi krećemo. 3, 2, 1, go. Ja za malo. Ti me ne počeš, šta? Ne. Ja za malo. Ja ti da kombiniram. Ja sam da se puta pogodim.